Ja imam danas čast što sam Kolančara. Kolač je uzeo naš gradonačelnik. Pre 10 godina mi smo bili u Nazaretu, baš gde se Bogorodica i rodila, tako da mi je drago što je on sada preuzeo Kolač. Ja lično imam, pored porodice, još dva udruženja, Miljana, i kažem da za sportista je mnogo bitna ta zdrava atmosfera. To je Karate klub Proletar i to je Kolizija za Pirot. Tako da sam ove godine negde na 10 godina jubilej slavim ja lično u Kolizija za Pirot. Vladam da znam da će uskoro 15 godina. I moram da kažem da mi nijednog trenutka nije bilo žao što sam ušao u tu organizaciju, jer je stvarno zdrava atmosfera i ljudi sa kojima radimo na istim zadacima su stvarno otprilike na istom zadatku.